Pora svima, Supreme Nexus ovdje. Pre nekih dve nedelje napravio sam video kako povratiti izgubljene fajlove ili fajlove koji su obrisani ili fajlove koje ste slučajno obrisali, nešto se zezom, znači kako vratiti izgubljene fajlove na kompjuteru. I palo mi je na pamet situacija koja sigurno možda jednom i vama desila, meni jeste. Znači da polovite vaš mobilni telefon ili da mu se nešto desi, da se pokvari, da ne možete da povratite ništa s njega. Znači aplikacija koja će vam pomoći kako da vratite fajlove sa telefona, da li koji su izgubljeni ili sa telefona koji su, ajde da kažem, polomljeni, ne, na neki način su izlomljeni ili možda sa nekih kartica, oni micro SD ili nešto slično. Meni se iskreno desilo ovako nešto i zbog toga ću sam ovaj video i napravio, sigurno može koristiti i vama. Radi se o Dr. Phone aplikaciji. Kako ona funkcioniše? Jednostavno, povežete vaš telefon sa računarom, imaćete malo upustvo koje treba da odradite, samo da vam skrenem pažnju da telefon pre nego što ga razbijete treba da bude otključan za onaj debugging ili ti da možete da vršite neke izmene njemu, to će vam sve ovaj program objasniti. Znači kad spojite telefon sa računarom, običnim jeli USB kablom, on će se povezati na Dr. Phone, imaće mu jeli pristup i moći će da pristupi vašim podacima. E sad ovdje recimo imaju neke, sad ću gledati da možemo se pojaviti, ne može, nije bitno, vidi se fino. Sad imate jeli četiri opcije kojima možete vraćati fajlove. Prva jeste da povratite jeli sve podatke sa nekog Android telefona. E sad, većina vas misli, pa ako mogu da povežem računar na telefon, šta onda ima da vraćam preko toga, samo ću prebaciti preko USB ili šta već. Nemate opciju da prebacite recimo kontakte, ajde, poruke, istoriju poziva, znači treba vam neki hitan broj, WhatsApp poruke, neke dokumente, ajde, koje nisu, znači bukvalno sve živo sa telefona možete da prebacite, ili da povratite ako ste slučajno obrisali, izgubili, pošto i sama memorija telefona pamti određeni period ove podatke. Znači ako ste nešto izgubili ili vam se obrisalo ili šta već, možete da povratite sve od ovih podataka. Druga opcija je da vratite sa SD kartice, tako što ćete ubosti u računar putem onog USB konektora. Ja sam imao to negde, teo sam vam pokažem, ali negde bi se zaturilo. Znači ubojete karticu u konektor, u kompjuter i vratite fajlove sa nje. Ovo je sa oštećenog telefona. E sad, nemojte ovo raditi ako vam telefon nije oštećen, pošto može dodatno oštetiti telefon, nemojte se zezati. Ali bukvalno ponovo imate opciju da vratite sve fajlove, kontakte, poruke, istoriju poziva, WhatsApp poruke i sve ostalo, galerija, video, audio, snimci, dokumenti. Također imate ovdje kao neke dodatne opcije da rutujete telefon, da zaključate, tačnije da skinete onu zaštitu sa ekrana, ono kad je neko zaključao ponoću one šifre, i da ključate SIM karticu i tako neke stvari, ali to ćemo možda nekom drugom prilikom. Šta je jako bitno jeste ovaj povratak podatka, kako funkcioniše, krajnje jednostavno, vidjet ćete i sami. Znači, sad se ovdje opet konektuje, traži moje podatke, kad to završi imaću opcije, jednostavno izaberete šta želite da vratite. Ja ću recimo da, ne znam, štiklirat ću poruke, ajde, nini bitno. Mada možda bolje video neki, ali ajde, neću, ostavit ću poruke. I evo, istoriju poziva, ajde. I on će jeli početi da traži i sve što bude našao će vam izlistati u samom softveru i tako ćete dobiti opciju da povratite nešto od izgubljenih podataka. Šta se meni desilo? Meni se desilo to da sam jedan dan ostavio telefon na suncu, negdje nešto sam radio s ocem, i kad sam se vratio, telefon radi upaljen i ekran mi je samo crn. I sad nije se polomio display, ali je telefon bio malo stariji pa mi se uopšte nije isplatilo da ga popravljam. A na njemu mi je ostalo sve živo, i muzika, i filmovi, i neki klipovi, nešto sam ja snimao, sliko, kontakt i sve ostalo i bukvalno je propalo. Zbog toga što sam ja mogu da upalim telefon, ali nisam mogu ništa da uradim na njemu jer je display nije radio. E sad, ako polomite telefon tipa display ili nešto, a sam telefon može se upali, možete povratiti podatke. Ako ni sam telefon više ne možete da upalite, nema ništa od toga i zbog toga opet ne može baš u svim situacijama da se povrate fajlovi. Ali evo vidite ovdje, on ovdje traži, skenira, čak mi je jeli i restartovao telefon čisto da bude temeljnija pretraga i ostalo, tako da mislim da će uspješno da pronađe sve što mi treba. Skeniranje se završilo i kao što vidite pronađene su 504 poruke. Poruke idu čak do 2013. godine. Samo da vam kažem, ja ovaj moj telefon 2013. godine nisam ni imao. Tako da je aplikacija čak pronašla poruke sa SIM kartice, što je vrlo ekstra. Postoji 511 poziva, nećemo pregledati pozive, ovdje je zakriveno nekoliko cifara broja, pa se ne vidi, ali tamo se vidi ceo broj.
ne želim da zovete te ljude sa kojima ja kontaktiram, ali uglavnom, kao što vidite, pronađena je sva istorija poruka i poziva, vi možete selektovati i ostale stvari. Stvarno korisna aplikacija, ostiću vam link, probajte dole, ako vam zatreba, zlu ne trebalo, ali kažem, ako koriste Android telefon, pre toga otključajte one debug opcije, imaćete uputstvo u samom programu kada ga upalite, bukvalno, prego što pođete na telefon, sve je slikovito, lepo objašnjeno, i to je to. Kažite da vam je ovo možda pomoglo, preporučite prijateljima, sigurno je neko od vaših drugara razbio telefone, možda vrati fajlove. Evo kako da mu pomognete. Hvala vam puno, subscribeujte se na kanal, vidimo se nekom sledećem prilikom, pozdrav!